Ja ga pamtim kao vredno, kao pošteno, kao to znam i iz priče komšija. Kad kažu Borin unuk, Borin sin, to se zna ko je. Lepe godine dočekao, sve po sebi ostavio kako treba, domaćin je bio i nema, mi smo ponosni svi na njega i trudimo se svi da idemo njegovim stopama. Borivoje je imao 6 kćeri i sinova rođenih pod ovim krovom. Iako su svi zbog posla i posle udaje i ženidbi otišli širom Srbije, svaki raspust slali su svoju decu na dedovinu. Zato sada ovo mesto kod svakog od unuka budi tugu, jer ovde je živeo njihov prvi životni uzor. Deda i baba preminuli su pre više od decenije, a kuća je počela da propada, sve do trenutka kada su unuci rešili da se nešto mora učiniti u dedino i u ime uspomena iz detinjstva. Ne može to da se opet, ja kažem rečima, kaže kako je to dok su oni bili tu. To je stvarno bilo baš emotivno, kao i sad isto, mislim, kad se setimo, mnogo emotivno. Svi, ne samo ja, svi su baš ono, jer smo voleli, lepo nam je bilo i uvek smo plakali kad smo išli i sve to. Mislim da bih rekao samo svaka vi čast, deco moja draga. Svaka vi čast, ja sam to zaslužio i na to sam vas učio da budete taki ljudi kao što jeste. Pre skoro 3 godine najmlađi unuk je pokrenuo prvu molbu i nije bila jedina do sada, a emisija Moja dedovina dolazi da pomogne da se ova misija najzad završi i dedovina u zaseoku Šipovac sačuva za nove generacije. Imamo 3 dana da uradimo posao.